Pozdrav svima, dobrodošli u jedan video, malo mi se trese kamera, nebitno. Uglavnom, o čemu se radi? Treba da, u ovoj kući gdje sam trenutno na odmoru, treba da promenim jednu utičnicu. Pardon na prekidač, kao što vidite, kada ga pritisnemo, on se sam vrati gore. Zašto i o čemu se tu radi? Ajde vam bolje zbog svetla. O čemu se radi? Radi se o tome, znači da je prekidač otišao, ne mogu kažem pregoreo, ali u principu ne radi. Ne mogu tačno stručno se izraziti. O čemu se dalje radi? Treba da ga promenimo i kupio sam nov prekidač, to je vlasnik kuće ga je kupio. Sada ću da vam stavim ovde gore, pa da počnem. Okrenuo sam kameru, pa da vidite ovako. Ovde je razvodni ormar i isključeni su odvijenje osigurač. To možemo proveriti time što se ne pali svetlo, a ovaj jednostavno čak i ne funkcioniše. Prva stvar koju ćemo da uradimo je da uzmemo odvijač i da odšrafim ovaj prekidač. I evo kao što vidite, još jednom za svaki slučaj, za ne daj Bože, ispitujemo da li ima prisutnosti faze. Svako ne želim da diram rukama, iako ima i nema, malo ću to podskratim ove provodnike. Ima jedna ovde gospođa Junior klešta za svaki slučaj, držala je u kući, tako da mi se to mnogo sviđa. I sviđa mi se mnogo klešta, mnogo su dobre. Evo, nebitno. Sada ćemo da povežemo novu utičnicu. Za početak da je raspakujemo. Uspio sam neko da namontiram kameru, pa eno ga onda naš kvar. Tako da ćemo sada da skinemo i sada šta treba da znamo? Treba da znamo da ovdje imamo dve stvari za stezanje. Imamo jednu, ovdje dovodite fazu, faza se uvijek dovodi na sredinu, a ovdje dovodite nulu. I evo ga, kao što vidite, brown ili crna su uvijek faza i ona je dovedena tu, nula je plave boje, dovedena je tu, zemlja ovdje nema i to je to. Sada ćemo samo da vratimo ovo nazad i da zašrafimo ova dva šrafa kako bi to stalo tamo. I to bi bilo to za ovaj video, ja bih vam zahvalio na pažnji, poželio prijatan dan i ostavite druge videe na mom YouTube kanalu i ako treba nešto pišite dole.